na TikTok profilu Balkan Gen Politics vidim video. Ovo je valjda dio live-a iz podcasta Balkan Rules. Ja mislim da taj podcast vode Dino i Tanja, koje ja poznajem sa TikToka. Bili smo zajedno u live-u kod Amira Pašića Faće. I sjećam se kada je Faćo prvi put hapšen, da su ga sačekali Dino i Tanja. I ja bio u live kada mu Tanja objašnjava Faći da više ne treba da komentariše vlast. Možete zamisliti šta je Faćo rekao. Od tada ih sve manje sam viđao kod Faće u live. Ali ovaj video koji ja vidim na ovoj stranici, vidim da su oni ugostili gospodina Dinu Konakovića. Koliko sam ja upućen u dešavanja, gospodin Dino Konaković i Faćo nisu baš u dobrim odnosima. Što se tiče te emisije sa gospodinom Konakovićem, ja ovdje na ovom profilu vidim da piše kako je Dino Konaković javno se hvalio da ima kontakte sa nekim koga zovu Šmrk. I tu gospodin Konaković govori da je taj Šmrk njegov prijatelj, poznanik od ranije. I meni tu ništa nema čudno, jer Sarajevo su obojica. Nije to tema ovog videa. Tema ovog videa jeste otkud gospodin Konaković na podcastu Balkan Rules. Šta mislite, šta će Faćo reći na ovu kada izađe iz zatvora i kada smo kod Faćinog zatvora? Ja uopšte ne želim da komentarišem ni sudski predmet, niti istragu, niti bilo šta. Ne podržavam ni to što je Faćo izjavio za neku novinarku. Ali šta mislite u tom što je Faćo uhapšen? Da li tu ima i neka politička pozadina? Ako ima i političke pozadine, onda bi se moglo reći da je gospodin Amir Pašić Faćo trenutno jedini politički zatvorenik u Bosni i Hercegovini.